I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay i danas ćemo igrati Clash of Clans. Kao što možete primijetiti, neki dio zidova sam stavio ovako na ove nabuđene zlatne, a sve ostalo je na ovako kao, ne znam tačno kako se zovu ovi četvrti levelovi valovi, a ovi su 5 level, jes 5 su level. I mi ćemo danas da za ove pare što imamo, pošto meni treba 750 i neka hiljada da ja unapredim ovu bazu, ali imam jedan veliki problem. Ja sakupim tu negdje 500-600 neku hiljadu i sad ja izađem svi normalni i ja sutradan uđem ponovo u Clash of Clans i me neko napao i sve mi pokrao i ja tako ponovo i ponovo, i tako da sam ipak odlučio da ću ja prvo da podignem ovu bazu, pa tek onda da to je to smo sve mogli. Sada ćemo da vidimo šta možemo sve da dignemo pomoću ovoga. Možemo ovo, a treba nam veći level. Šta možemo da uradimo, šta. Aha, da li imamo pare? Imamo, da popravimo. Mislim da ove bombice mogu da se dižu. Stavili smo jednu bombicu. Da vidim šta može sve. Ne možemo. Ali možemo da napravimo jedan potion. Imamo. Pa nećemo ništa. Ajmo na primjer da napadnemo. Ja mislim odavno nisam napadao. Ima možda nedelju dana kako. Nemam ništa. Ali ne vredi čak ništa. Ajmo onda da napadnemo. Mada znam da ćemo izgubiti. Napadamo odavde. I bacamo požen da ovdje ovo. Da skine malo damage-a. Dobro. Sada smo napali i izgubili smo. Ja sad vidim, jer ako nije mi valjda sad zalagalo, izgubio. Možemo da odigram, taman, da vidimo s koje ovi sme pobedili, da vidim s koje su me strane napali. Ubrzat ću načeti. A napali su me s ove strane i, znači ta strana, ova gornja mi je slaba. To nisam znao, ja sam mislio da su mi ove strane slabije, ali šta je tu je. Sad ćemo da na brzaka odgledamo kako nam ruše. Inače, da se zahvalim Promukom Kojutu, jedno čekam da skupim pare da uzmem kompjuter i da s njim igram World of Warcraft i ostale igrice koje mogu multiplayer. Naravno igrat ćemo i igrice sa Lucky TV, snimat ćemo Minecraft oživljavanje i tako. Znači, teo njima dvoma da se zahvalim. I ne znam šta bi još mogu ovdje da uradim. Eto, vidjeli smo s koje su me strane napali, sad znam koja mi je slaba i znam koju ću da podignem, znači, dobro. I mogli bismo, na primjer, da vidimo šta su novo dodali u shopu. Nije u shopu, ja mislim da su kao dekoraciju neku novu dodali. Sad ćemo da vidimo. Jesu, dodali su ovo, ali ja nemam toliko golda. Nema veze. I ljudi moji, to bilo to, hvala što ste gledali ovaj video, lajkujte, šerujte, subscribeujte. Do sljedećeg videa, vidimo se!